Jedna kreslata Nevena je izgubila svoju mamu. Mama. Pa dobro, mama, gde si ti? Evo, ona je opet od mene. Nesigurno je. Mi se ovako malo volimo i čekamo da dođeš. Gde je mama? Ne, ozbiljno pitam. Sad su sve odjednom mame, pa nema smisla. Slušaj, Lukice, ništa se ne sekiraj, budi ti ovdje, evo. Ovdje, dođi, molim te. Mitra, dođi. Ovo je Mitra, Nevenica, ona će bude sa tobom dok ne dođe mama. Naći ćemo je 100% da ti obećava. Inače ti ja vodim kući, pošto nas briga, jel tako? Mala da. Ajde, nemoj da se pojavi s naravno, moram malo da se našalimo, nemoj da se sekiraš. Ništa, ajmo da nastavimo da pevamo, kaže Rako.